I'm on aj kurvara. Ajde vidimo. A ovo ljudi, pogrešan monitor. Evo ovaj pravi monitor. Ljudi, imam dva monitora, izvinite. Moram malo za stream, radi kontenta dva da imam, ali sam pogrešan selektor. Čekajte. Znači, brate, lik se dojavio uzbilji, oće privatnu kuvaru. Da vidimo šta je rekao. Mislim, ne znam šta misliš. A, ljudi, ako on uzme kuvara, da li ja da uzmem kuvara? Pa ti si bio ugostitelj. Da ja uzmem ljudi dva kuvara. Su, brate, šta mi, pošto gledaj, meni treba... Brate, ja vidi, ja mogu ti kuvam pirinač da ti pržim, ja i pilotinu da ti spremam. Ako ti to odgovara, ne, eto, nego meni treba, brate, kuvar da mi dođe, dva puta dnevno mi spremi hranu, brate, ono... Tri obroka ti trebaju, dva puta dnevno, šta ćeš da doručkuješ? Go! Stvari, ne mora onda ti dođe, brate, nek spremi, nek ti donese. E pa, ovaj pretraživač ne radi, samo sam ja zaboravio, ljudi. Odvrtno glup pretraživač ne radi. Čekajte samo da to sredimo. Da, ljudi, imam LOL na kompu, verovali ili ne. Da, LOL. LOL se igra, ljudi moji. Šalim se, ne igram LOL, ne igram ljudi ja igrice uopšte. To možemo na live-u za hype da igramo igrice, ali ovako, vaš brat ne igra igrice nikad, tako da eto. To je realnost situacije. Za trening, ne, onda neću imati nijedan svež obrok, ako bar hoću jedan svež obrok, dva obroka sveža dnevno, da imam jedan nek ostane ono spremljen za posao, znaš. I što, brate, dođem i spremim i čao, brate, gas. Nemam pojma, buraz, ono, mislim, kad pogledaš, brate, jeste realno kad gledaš neko preozbiljno. Ali vidi, brate, moraš da ga platiš ozbiljno, veruj mi. Ne znam, mislim, postoje realno, ljudi, ja, pošto kad sam u Novom Sadu, sasvim korektno se hranim, zdravo, postoje, brate, i restorani kojima možete i zdravo da se hraniš, jebote. Ako lik već hoće kuvaru da da 1000 eura, zašto samo ne ide za tih 1000 eura u restoranu koji ima kvalitetnu hranu, zbog čega baš mora kod kuće da se sprema, to je vrlo nepotrebno. Ja živim 4 meseca sam i niko mi ništa ne sprema, sve naručujem glovo ili ovo ili ono. Ima šanse, brate, najdeš ti dobro kuvara, brate, koji će... Za šta? Mislim, za šta će... Dođe to da ti radi bez soma i 230. Ako dođe do meča i to sve, ja ću, brate, zdravo da se hranim isto. Sad, iskreno se nešto ne hranim zdravo. Pio sam i alkohol vamo kad sam bio, nisam nešto pretrano jedan dan. I sad sam jeo malo slatkog ovo ono. Ali, brate, ako sve ovo bude ozbiljno, ako lik ne iskulira samo... Ja ću zdravo da se hranim, ali mislim da je to nepotrebna priča, da mi treba kuvar. Nek mi moja majka bude kuvar. A ona kad pravi sebi, napravi meni, ja ću doći, brate, i to je to. 300, nema šanse. Ili ću samo nastaviti da poručujem hranu, ali zdravo, ljudi. Ja uglavnom naručim giros koji je pun ulja i to je to. Samo ću naručivati hranu koja je zapravo dobra. Piletinu neku, kuvanu junetinu, pirinač. Eventualno da nađeš nekog napaljenog klinca, razumeš, wow. Ja sam stavio početa plate 1000 evra, otkud ja znam da li je dobar dok ne probam šta kuva, brate. Da. Pa mislim, vidi, sad u restorane ne možda nađeš, brate, dobro kuvara. Ma ne, ja razmišljam, buraz, platio bi ja i 2000 evra mesečno kuvara. I 3000 mesečno, to znaš. Ali tebra... Da budeš zadovoljan. Ali da budem zadovoljan, ali opet, šta će meni kuvar od 3000 evra, šta će meni ja spremat, bra? Kažem ti, ja hoću da jedem, brate, ono, hranu za trening, buraz. Pa kako se dogovoriš? Možda se dogovoriš da mu plaćaš platu i da mu daješ, brate, i da ti on kupuje namirnice i da sprema i sve. Da ti nemaš ništa, ono, samo jedeš. Pa to je ideja. Ne znamo, da probamo i da ti sažvaći ti samo da gutaš. Ne, ja radim sam tebra... Neki klinac ono koji je završio ovu... To je jako nepotrebno, po mom mišljenju, ljudi moji. Ja sam vam rekao što kako bi ja ako bi se spremao za meč, i to je to. Konkretno, kako se zove u Novom Sadu, to mesto je Rižoto bar. Tako se zove, da. Tamo sam već jeo i baš je brutalno. Jeste da je skupo, znači 1000 dinara ti je porcija naša. Ali baš onako, oni to zovu proteinski obroci. I jedeš zdravo, brate, i to je to bukvalno. Kuvarsku, gostiteljsku, brate. Kulinarsku. Imam ja, meni se javila dvojica, brate, preko reze. Neki klinci, brate,
koji su ono ambiciozni, koji tu buraz, pa to sutra mogu imati platu, brate, mnogo veću nego 1000 euro, nego, brate, što bi ja dao 1000 euro, što bi ja dao više od 1000 euro za nekog ko ne zna ni šta radi, brate. A nekog preozbiljnog kuvara da uzem tevra, će mi nabijat tenziju kako je on preozbiljan kuvar, brate, ono, koji će mi to kurac, realno. Ajmo samo za... Nepotrebna stvar, više flex, mislim. Više kao da ti me hoće da se iskurči. Za šta će ti kuvar jebati? Jedi u restoranu zdravo i to je to. Mislim, iskreno. Hiljade restorana, nešto pogotovo u Beogradu, brate, koliko ima restorana koji su ovaj, na dobrom glasu, koji su kvalitetni, gde je hrana skupa, gluposti, ovo ono. Tako da, to je ljudi, bukvalno glupost imati kuvara, po mom mišljenju. Ali dobro.